U 39. epizodi Vesti malih igrača ćete gledati. Sa osnivačima Beogradskog TK Sani, Banetom i Dorom Vučetić, pričali smo o zanimljivom iskustvu u Nemačkoj i o nemačkoj deci kod koje nije postojao entuzijazam da se posvete tenisu da grizu, o tome koliko je ta karakteristika prisutna kod današnje dece. Pregled nedelje domaći turniri. Pitali smo mentalnog trenera tenisera Ljubicu Jovanović koji je to uzrast kada deca najčešće odustaju od tenisa i šta učiniti da bi se to sprečilo. Pregled nedelje, međunarodni turnir. Zanimljivi video snimci o pripremama igrača za međunarodni turnir Cherry Cup Skoplje. U utiscima sa Dečijeg sajma i o planovima Teniskog saveza Beograda tokom proleća razgovarali smo sa Dejanom Kojićem, glavnim koordinatorom za program Tenis 10S u TSB-u. Vrlo interesantno nešto. Mi smo bili u Nemačkoj svojevremeno, Bane je tu bio kao trener. Naš sin je tada bio jako mali, bili smo 2-3 ove sezone i sećam se dobro, vratili se mi tamo onako kao turisti da pokažemo ove ćerki gde smo bili, šta smo bili. I sad dolazimo u taj jedan prelep, blizina Bona, prelep klub je bio, kao bajka. Sve zapostavljeno, otrava neka raste svugde. Gde su teniseri? Onda smo pričali sa nekim koga znamo, kaže, znate, naša deca, sad je došlo vreme ovih kompjutera, naša deca nemaju, imaju sve što im treba. I nemaju uopšte, ne postoji nikakav entuzijazam i nisu spremni na bilo kakva odricanja ili ono što mi kažemo da grizu. Oni nemaju razloga. E, i kod naše dece se sad to mnogo pojavljuje, mi ovdje imamo jako puno dece pa gledamo, redko kada ti vidiš redki su slučajevi da dete samo grize i da hoće, e to dete će da prođe, ako se i ovi drugi elementi uslože. Stefan Rajičić je osvojio OPU Beograda do 12 godina u TK Marina Oaza, Andreas Gogotić je drugoplasiran. Mija Smiljanić je pobednica OPU Beograda do 12 godina u OTK Beograd, Gala Ilić je druga. Pobednica OPU Beograda do 16 godina u TK Drill je Nina Zabrdac, a finalistkinja je Maja Miščević. Luka Zdravković je bio najbolji na OPU Beograda do 16 godina u TK Top 10, drugi je Mitar Bogićević. Tara Mihaljević i Aleksandar Daskalović su osvojili OPU Pančeva druge kategorije do 14 godina u TK Mladost. Anja Vujović i Aleksa Smiljanić su drugoplasirani. Petar Ćertić je pobednik OPU Beograda do 14 godina druge kategorije u TK Marina Oaza, drugi je Mateja Stefanović, Anastasija Čolović i Uglješa Sofrenović su pobednici OPU Pančeva zelenog nivoa do 10 godina u TK Dinamo. Ana Lukač i Ilija Ilić su osvojili drugo mesto. Petar Travica je bio najbolji na OPU Novog Sada do 8 godina crvenog nivoa u TU BMK Tenis. Znamo da je sada vrlo bitno da bude što više dece u tenisu i da je problem sa srpskim tenisom što zaista dosta dece i odustaje tokom bavljanja tenisa. Pa sad, mislim da je vrlo bitno pitanje i za vas, da mi kažete na osnovu vašeg iskustva, šta ste primetili, koji je to uzrast kad najviše dece odustaje? Pa po mom iskustvu, prvi najkritičniji period jeste negde 10-11 godina. Uglavnom su razlozi zato što se prelazi sa ovog round robin sistema, znači do 10 godina, prelaze na 12-icu.
zato što više nemaju fore, hajde tako da kažem, da izgube, nego moraju samo pobeda, pobeda ih vodi dalje i onda dolazi do manjka motivacije. Onako ispadnu u prvom kolu. Jeste, ispadnu i onda teško to prevaziđu. Teško je i roditeljima, i roditelji su navikli da im dete pobeđuje. Da, na onim crvenim, narandžastim i zelenim turnirima. Sad sam čuo da će biti uveden Teniski savez Srbije, da je primetio da sličnu stvar, pa da će i do 12 godina uvesti tu grupnu fazu, round robin. Šta kažete na to? To će biti super, super stvar. Takođe, neki moj predlog eto, da, za klubove jeste da organizuju klubske turnire sa nekim simboličnim nagradama. Čisto da deca osete da oni to mogu, da imaju uspeh, da napreduju, da su dobri u tome što rade. Jer oni se zadovoljavaju, kao i svaka deca, zadovoljavaju se sitnim malim stvarima. Svaki poraz, svaki neuspeh im je prepreka i žele da odustanu i teško im je. Pa neka igra, hajde da treninge napravimo interesantnim. Aha, znači mislite da bi jeste, u tom segmentu... Jeste, ja verujem da se treneri trude, verujem, ali može da im se dočara da je zaista to neka igra, da im naprave zabavno. Još jedan od razloga zašto deca odustaju u tom periodu jeste što im tenis prestaje da im bude zabavan. Nego kreće pritisak, turniri svaki vikend, pripreme, stres, moraš ovo, moraš ono, ajde sad ovo, škola... Znači to nekako treba relaksirati. Aha, škola postaje sve ozbiljnije. Škola postaje sve teža i teža, zahteva... Da, prelaze u peti razred. Jeste. Sad prilike jedan. I ne znaju kako će, gde će, kuda će. I onda im je najlakše da odustanu. Sad tu treba roditelji da... odigraju ključnu ulogu, znači da budu podrška svom detetu, da prosto, prvo da budu podrška, a onda ono što smo pričali, naravno, klubovi, super stvar za round robin do 12 godina, evo ja se radujem zajedno sa njima i oni će da, se radovati. Da. A ide i proleće, pa ti klubski turnire, valjda će moći neke lepo vreme tokom vikenda da iskoriste za neko i druženje i... Ja se nadam da je znači par ideje, predloga, da. Par ideja kako da što veći broj dece ostane tu. Naravno, uvek je, znam da i roditelji sve manje vremena imaju da razgovaraju sa decom, zato su krenuli od 10. 11. godine već da se obraćaju meni, tako da i ja imam ulogu motivacijenog trenera i dajem im neke zadatke kako da taj tenis dožive interesantnim, zanimljivim, da uživaju u tome što rade. Jovana Grujić i Vuk Rađenović pobedili su u singlu na ETA U14 turniru ZABA Cup u Vinkovcima. Jovana je tako osvojila duplu krunu zajedno sa Anđelom Lazarević u dublu. Andreja Obradović je osvojila drugo mesto na ETA U16 Jasom Cupu u TA Elite u Novom Sadu. Divna Ratković je osvojila titulu na ETA U16 turniru Kvarner Open u Rijeci. Finalistkinja je bila Slovenka Ela Nala Milić. Lana Petković i Ian Boloban su pobednici OP Banja Luke do 12 godina u TK Banja Luka. Finalisti su Karla Bakalar i Filip Đokić. Zdravo, dečki. Znajete li ko je najubaviji od podarok za sezonata prolet-leto? Velosiped. Imate maški velosiped, ženski velosiped, detski velosiped. Monocikl, tricikl, velosiped za dvajca, velosiped za četvorica, poni velosiped na rasklopuvanje, no najdobri velosipedi se, Max Agrotehna velosipedi. Ćao! Imamo sad jedan možda najlepših događaj koji mogu da najavim. 12. maja sam dogovorio na Adi Cigali i ćemo napraviti jedan veliki teniski dan. Biće to je subota 11. maj od 12 do 6, od 12 do 18 časova, biće puno trenera, puno igrača, puno beogradske dece. Uputit ćemo poziv svim školama u okolini HD Ciganije
naravno i Novi Beograd, Stari Grad, jer smatram da je to jedan fenomenalan prostor. To je kod kružnog toka, kad se uđe onaj novi teren s mekanom podlogom crvene, znači, boje, da je idealno za, bravo, za taj ograđen je i ima tribine gde će svi zainteresovani moći da budu, i pet terena ćemo staviti, imaćemo jedan veliki centralni i četiri još sa strane mala, i smatram da će to biti jedan sjajan teniski dan. I mi ćemo, evo vidite, i ako vas pogodi lopta, ništa vam se neće desiti. Da. To je dokaz da se mekane. Evo, to je dokaz, da. Moglo je, da. I to je nešto što smo mi planirali jako dugo, da. Mi smo to planirali jako dugo, a na kraju smo Adu uspeli da dobijemo. I ja mislim da ćemo to nazvati Beogradski teniski dan, gde ćemo svoj beogradskoj detici dati besplatne časove tenisa tog dana. Nije loš, zato što se završava onaj raspust, sve su sve smo mi to pratili i mislili, mi sve radimo planski.